pita, pozovite nas. Naš broj telefona je ispisan u dnu ekrana 0677 300 300. Pre nego što nastavimo sa uključenjima i pre nego što čujemo nekog od vas koji nas pozivate, da idemo malo i na Twitter da vidimo šta to pišu i šta komentarišu, šta pitaju twitteraši. Marijana Grubišić 2. Tako je, nickname kaže, kada netko tko je završio fakultet slušajući ovu odvrtnu zmijurinu večeras u studiju kako objašnjava kalendarsku godinu poznatu samo njoj, sve se više uvjeravam koliko je bolesna. Uvjerit ćeš se tek. Janjušev Duks kaže, svirala sam flautu momku usred bijela dana pred kamerama, ali pozdrav za naše porodice, he he he. Ima kapuljaču taj Duks? Pa ne znam. Pa ja nisam svirala nikakvu flautu jer u zadrugu nisu uneti instrumenti. Tako da ne znam o čemu ta Janjušev Duks više priča, ali ima pravo. Vidim da mu se ne spava i da mu je dosadno. Ali baš tweetuje onako aktivno. Kaže, pitanje za Stefana i Jovanu, u kom dijelu svoje spavaće sobe tačno planiraju da izlože Tomovićev dizel kačket kao dekoraciju? U levi. Gde je ošte taj kačket? U levi deo sobe. U levi? Da. Imaš tu neku komodu, policu ili neku počicu? To ćemo napraviti od svih bivših getova. Tako, vjerojatno je gledala. Policu i... Dobro, on je... Evo, hajde, srce u šoku je sve ovo šta ljudi pišu. Kada bi mi bio bivši, možda bismo i to uradili. Pa dobro, ti ko te... Kako ih nazovem? Hipotetički bivši. Hipotetički. E, pošto smo napolju, više nema hipotetičkih pitanja. Sve jasno kao dan, tako da... Samo vi tweetujte, ja volim kad smo mi gledani, televizija Pink i naš realisti zadnji. A reci mi, gdje je sa taj kačket, evo kad smo već i to pomenuli? Ja ga nisam, nije meni dočekao kod kuće. Istina, pazi. Nije meni dočekao kod kuće, tako da ćete to morati zapitati mog oca i majku kada ih budete kontaktirali. Vjerojatno su ga se rešili onda kada sam ja rekla da mi ga vrate nazad sa stvarima, ali mi nikada nazad nije ušao, ali kod mene u stanu nije, tako da apsolutno nemam po... E, super, može tu. Imamo i cvetno posluženje. Ok, kasnokasilac kaže, šta se ova likuša sad pravi fina? Utanjila glas i pravi se luda. Alo, likušo, svi smo gledali kad si napušavala, pa sad čime već, sve redom. Da, evo, da se obratim tom twitterašu. Nisam utanjila glas, šta više, baš sam drska. Evo sad na reklamama sam malo čitala poruke. Kažu mi ljudi, to jest bliski ljudi čiji savete ovog puta mogu da prihvatam za razliku od saveta sa crnog stola. Ovi kažu mi da se malo opustim i da se snimim, da se ne nerviram, jer su to sve ene lica koje ja ne vidim. Pa mislim, najče je sedeti iza malih ekrana i pljuvati nekog ko sedi ovde i treba da bude sve ono što jeste. Ali eto, znam da sam napužavala tamo neke ljude. Reći ću mu samo da mi je žao što nisam još jače jer sam bila na izmaku snage. Ne mogu baš da se borim sama sa cijelim stolom i uz pomoć Stefana, naravno. Ali sada kada sam malo povratila energije, tek bih to radila i žao mi što nisam krenula ranije da ih postavim na svoje mesto. Ko što bi Miljana rekla, sa zadovoljstvom. Sa zadovoljstvom, jer Stefan je to uradio na vreme. Stefan je stekao prosto imidž nekoga kome ne može se kaže baš sve što im padne na um. A ja sam neko koja je bila tu slabija karika, koja je za sve, nažalost, plakao, povlačio se i onda odjednom kada sam pukla, mislim, nisam ni od kamena. Žao mi je što nisam jače twitterašu. Milivoje Mili Čulić kaže, meni su ovo dvoje ljubav na seoski način. E, onda mora da je Mili iz grada. Ali baš lepo, što? Ako smo mi seoski. Lepo, bro. Marijana Grubišić kaže, koliko se pogrbi ova lažna mis da izgleda niže? Ok, sljedeći tweet. Polovna Ritalina. Kaže, nije hejt, ali Jovana Misica kad utanji glasić proizvodi frekvencije kao one bakterije s reklama dok ih uništavaju domestosom. Jao, ta reklama je odvratna, moja baka je mrzela. Kad jede, uvek bude ta reklama i ono joj se zgadi hrana. Pi! Milivoj Mili Čulić, Misica melja kao prazna vodenica. Em mnogo priča, em sve glupo. Ne razumemo te, devojko, ne zato što si pametana, već zato što govoriš po principu toka svesti, a svest ti je nesvesna. Aha, dobro. Neki tebi svesna dok sediš za tastaturom. Uzmi čipsić malo ručka i postani još masniji i deblji, ružniji. Mimi Nana kaže, pitanje za Jovanu, da li imala možda nešto sa futbalerom Lukom Jovićem? Nisam nikada imala ništa sa njim. Videla sam i uspomenama da su mi stavljali neke lajkove, to je glupost, nikada. Nikada se nisam videla. Se lajkovala ti njemu nešto? Nikada se motku znam, ako ste našli, onda jesam, ali to je bilo se pre. Nikada se nismo ni videli nasamo, niti smo imali neko zajedničko društvo. Nismo se vidjeli, prosto, eto, nikada ništa nismo imali.
Andri kaže, Jovana Ljubić Savljević kaže da je na fakultetu kalendarska godina od 1. januara do 31. decembra. Ha, ha, ha. Neko je neko javi da fakultet počinje u oktobru. Ova nije ni prošla pored fakulteta. Ne, ja sam rekla da kalendarska godina traje znači, od 1. januara do 31. decembra, da u godini kalendarskoj, u smislu za fakultet, postoje dva semestra, zimski i letnji. Ja ne mogu da... Neću mi uopšte da objašnjam. Eno, vrati tamo tutorijal, ako ne znaš, onda upiši fakultet pa vidi sama. IG kaže, možeš li, Darko, da preneseš Jovan i Stefanu da ih puno volim, a nisam sama, ima nas puno? Evo... Prenosim. Evo, preneo je. Hvala. Hvala i mi vas. You? Sokolovo oko kaže, pitanje za Lisicu, kako je mogla porodici na oči nakon svoje ispovesti čorbi da je otac najgori čovek, da se bavio kriminalom i tako dalje? E da, ovo je negde obeležilo deo tvog učešća u zadruzi. Jednom trenutku ti si otvorila dušu i čorbi poverila neke detalje iz svog života. Kako je tvoj otac reagovao na te priče? Pa njemu je žao što ja nisam rekla još više stvari, da ga se malo veća masa uplaši, da ne misle da sam drvo bez korena, tako da previše su ljudi dopustili sebi da sada se izrazim lepo. Distresije su frustracije na meni. Ja sam bila samo jedna devojka tamo koja se borila na način na koji se borila. U tom trenutku sam pomenula oca u smislu kao poslednji. Ja sam u tom trenutku čak, nadam se, mislim, do sad to nije ispalo da je emitovano, nije nigde izašlo. Govorila njegov broj kao apel za pomoć da dođe po mene, jer više psihički nisam mogla da izdržim baš ono što je jedna gospođa večeras ovde objašnjavala. Tako da se kajem što sam zvala oca u pomoć, jer mu nisam imala lepu i ugodnu situaciju dala da proživi. I baš ono što je Majin otac rekao, misliš da kada si me zvala nisam bio ispred, eto, otprilike tako. Žao mi je što sam ga dozivala i što sam u tom trenutku bila u kadru ozvučena. A da li je trebalo pričati više o njemu? Da, trebalo. Ako neko smatra da je kriminal prosto roditi se i biti tinejdžer u 90-im godinama, onda imamo mnogo kriminalaca u gradu. Da li si takođe u tom trenutku govorila i neke stvari da, eto, prosto zbog čega ti mrziš muškarce? Da, to nema veze sa mojim ocem u smislu da sam ja bila... I da je tvoj otac, koliko sam shvatio, bio neveran u nekim trenucima. Ne, ja sam pričala za mog momka u tom trenutku i to sam zaboravila čak da sam iznela, pa sam tek onda na onoj macinoj igrici ispričala celu tu kao neku mini ispovest. Gde sam možda i nekome objasnila zašto sam se ja tako ohladila i zašto sam mogla da stavim tačku na taj trogodišnji odnos. A što se tiče oca, to sam dobijala pitanja da objasnim kako sam ja to bila majka bratu, sestra, majci, slično. To je bilo moje objašnjenje na ono kako sam ja spremna na sve. Evo kao je ova gospođa što rekla da sam ja reality igrač. Ne mogu da budem reality igrač ako prvi put kročim na to imanje. Ja sam prosto sposobna i spremna za život. Ja sam neko ko se bori, ja sam neko ko nije odrastao u svim nekim blagodetima, ali ono što ja imam je to najviše što je moja porodica meni mogla da pruži. Ja sam im na tome zahvalna i da me oni tako nisu vaspitali, odgojili, da nisu mlađi mene dobili, da oni su prosto uz mene i rasli i ja sam tu došla na svet kada su oni imali 20. Znači ja sam sada... Da, to bi sad bilo kao da imam neko dete svoje od 5 godinica. Opet sam ja premlada, ja ne mogu da samo vratim vreme kako je njima bilo kada su mene dobili. Ja sam ponosna na njih i ponosna sam što su me ovako vaspitali i što je to je možda cena svega toga što sam ja platila baš ta posebnost i to što sam ja drugačija od dosta devojaka koje kriju neke stvari od porodice, koje lažu, koje prosto maskiraju. Ja sam uvijek bila transparentna i uvijek sam imala podršku. Ne mora to da bude u materijalnom smislu. Ja sam uvijek imala vetar u leđa moje porodice kao i baka i deka, tako da sam ja jedno srećno dete. Koliko god su oni od mene tamo pokušavali da naprave bolesnicu, nesrećnicu, jadnicu i dan danas pišu kao kad te on ostavi, vratit ćeš se u golubarnik jer je nadimak moj ocu golub. Sram vas bilo, evo sve ovako javno, koji tako gledate, taj stan u kom sam ja odrasla je gnezdo moje ljubavi i prosto... Ti tvoj dom. Moj dom koji nemate pravo da vređate i da ponižavate. Neko mi je napisao, moj WC je kao lepši od tvoje kuće. Mislim, katastrofa. Ljudi su toliko mizerni i niski da bih voljela da bar 1% budu srećni onoliko koliko sam ja pored cele tuge bila srećna u zadruzi i bez njih. Znači, sada sam tek svoja na svome i mnogo jača i zahvalila sam Bogu što me odveo na taj put da proživim neke stvari. A gde živiš sada? Živite ti i Stefan zajedno ili živiš sa roditeljima? Pa sada je kod mene. A, vidim da ste se gledali kao... Pa dobro, da, zato što, eto,
Prvu noć je, sam je pustio da ode kući, a već... već druga, dođi, nećeš ti niđe, dođi ti malo. Ali je stvarno to spontano došlo, svakako imamo potrebu da budemo jedno uz drugo i onda je mučenje da se razdvajamo. Pa tako, prosto nije zapisano gde će ko kada spava, ali mi želimo... Ne, nije zapisano, nego prosto gde ste nekako stacionirani, jel da? Da, za sad smo kod mene stacionirani, vidjet ćemo gde ćemo se stacionirati za stalno, tako da... Kako ti je Jovana? Prelepo. Prelepo, stvarno, ovaj... Jel si imala, prepostavljam, mislim, sad sam htio da kažem, jel si imala frku prvih dana, mislim, ovo su zapravo prvi dani, samo sedam dana je prošlo od superfinala. Znaš, onako, opet, došla si kod njega, pa sad tamo njegov otac, pa Kristine i tako dalje, pa znaš, onako, kao da sve bude po PS-u, što se kaže. Da, pa iskreno da budem i... Više sam imala frku u onom momentu kada sam ispala i kada je on već bio u studiju, a kada je njegova porodica podrška bila onako ispod, malo niže. Ja sam odmah pre nego što sam sela, nakon Dušićinog intervjua, se spustila da se upoznam sa njima i njima sam odmah rekla izvinite jer sam ja izašla sa mišlju da sam ja najgora na svetu i da sam ja ko zna šta ovom momku uradila. Dočekala me potpuno opet neka druga strana i neka realnost koja, hvala Bogu, pa bolje mi je da mi je lepše napolju, a da smo unutra prošli što smo prošli nego da je obrnuto, da nas napolju dočekaju na ratne sekire i moja njegova porodica. Tako da sve najlepše imam da kažem za naravno njegovog oca, Kristinu i majku i sve njegove prijatelje koji su me prihvatili kao da me već znaju 100 godina. Mislim, toliko je to bilo praćeno i gledano da oni me znaju. Dobro, toliko smo se svi saživeli sa svima vama. Da, srodili smo se kao da sam ja tamo već nekada i bila. Tako da se uopšte ne osjećam kao stranac. Stvarno mi je prelepo i uživamo i ne provodimo mi sad baš nešto mnogo vremena kod kuće. Još uvijek imamo puno obaveza, ali kada god imamo 5 minuta da smo eto kod njega pa smo bili i kod mene, mislim da to neprocenljivo, da to nema cenu kada smo svi zajedno. Idemo još malo na Twitter, još 2-3 tweeta pa da uključimo i vas. Kaže Ana Wulfi, Darko pitaj Misicu i insistiraj na odgovoru. Insistiram. Zbog čega krije da je filerima popunjavala usne? Ma ko krije, bre? Ja sam o tome pričala da je to bilo pre godinu i po dana, nego nisam želela namjerno ovoj ženi da kažem zašto je bila onako... Pokušala da bude perfidna, zato to sa mnom ne može, zato što je to pročitam odmah, pa sam namjerno nju malo provocirala. Ja sam o tome čak i njemu pričala, da je to prirodan materijal, da je to hijaluron, to svi znaju, ali da sam imala estetske operacije, da sam ja sad, ne znam, povećavala, nešto sužavala, korigovala, to ništa nisam radila, tako da eto to. Opasna pokolinu pita Lisice, šta je bilo na kraju sa Tomovićevim parfemom? Taj parfem nikada nije bio kod mene. Volela bih da malo, ako već pratiš bolje. Taj parfem je kod Paule i nikada ga nisam ni prsnula, ni pomirisala. Tako da ne znam šta se sada to... I još jedan twitteraš kaže, pita Jovanu kako lokalna anestezija, a ne budeš budan nekoliko sati? Rekla sam lokalna, ja? Čini se da si napravila lapsus lokalna i totalna. Da, okej, evo, ajmo, nastavlja se crni sto, svaka reč mi se meri totalna. Ali ne pomaže ni totalna anestezija ovakvim budalama. Dobro. 0677 300 300, naše broje.